dres smo dobili. Ja sam imao od Elbera. Taj dres sam uramio. Znači, zaista dobio sam ponude da ga prodam. Rekao sam da nema tih para, zaista. Znači, što se kaže po cenu da nemam šta da jedem, to ipak mi ostaje osnovna uspomena velika. Međutim, vidio sam na Facebooku za jedno dete koje mu trebalo za lečenje. Radi se o malom Gavrilu iz Kragujevca. Nisam mogao dostati imun. Znači, dao sam na aukciji taj dres. Neki moje kolege iz Grčke su se javile. Oni su rekli da će samo da uplate novac, ali da im dres ne treba. Da oni znaju koliko meni znači taj dres. Poslije toga se javio isto neki iz Beograda čovjek, mislim da je neki direktor neke firme ili ne znam čega. Kaže da li bi ga prodao, rekao bi da, samo uplatite. On je čovjek uplatio, ja sam njemu znači, dao.